garderoba i dalje u fulu. Da, znaš šta sam dobila? Ja od produkcije imam ručke na kuvan obrok dnevno. Božije. Pa ja sam to jedna postavljala. To su se trudnice? Da, to sam tražila uslov. Kad ovi za obezbeđenje. Ja, to sam ja jedna postavljala. Da, to sam ja jedna. A neće što jesti, ode pred nama ili... Dvojke, ili iz vas dvoje. Pa ja što kod vama, pa šta? Ako vam stane podelić. Ti možeš dvojke? Nisu dvojke. Si išla na ultrazvuk. A, jesu. I? Nije, pa nisu. Sve ove... Evo, Miki, razbolila sam se sinoć od hladnoće. Stomak je bolno nisko i bio mi je pojačan. Sećate kada je još više pojačan. A koju grupu imaš sad? Imala sam, skoro sam bila zdrava kad sam ušla u drugu grupu, znači sterilna mokraća i sve. Tamo od Ivana sam dobila, Ivan me prenao neki trehomon, da se zamislio ti to. I kažu mi kad... Prijatno, Miki, je prijatno, te živu od peza. A usta mi ovo te mobilane, a u Milane usta te jebe pokvarila. Prijatno, Miki. Ulažeš me, ti žao da kada. Da. Ne, nego je sam bilo počan. Mi da ne rekla. Ne, to je porano, zašto su se ciganka kod ginekologa kaže doktore, doktore, svečenja, a vi svečenjem uđite odmah. To je vic. Zato što je hteo, Milane, on se meni kleo, taj majmun, u Lenu, da me voli najviše na svetu, da je zaljubljen u mene, da ćemo biti napolju zajedno, ej. Znači, on se meni kleo. Onda je produkcija, čuješ Milane? Onda je produkcija organizovala poligraf. Ne, ne, bio je s njim. Da. Onda je produkcija organizovala poligraf. I bio na poligrafu. I bilo mu je pitanje da li si zaljubljen u Milanu. Ne, odgovor je istina. Da li si to radio faktički zarad marketinga i zarad dužeg opstanka u realitiju? Rekao je ne, odgovor je laž. Još 5-6 pitanja sam. Poligraf je taj baš vrlo dostojan. Da, da, da! A reći ću se. Ubiću mati. Jel si bio ti, Viki? Nije. Jesam, ispostavilo se nešto. Struda, da, struda. Ne. Pa, ja, slušaj, a reci mi, Ivan je krenuo tebe da mulati nije, da to me zanima. On mene. Na žurci je pokušao da me poljubi, ja nisam htjela. I posle postepeno, mi se bila nerazvojna Milana, znači po ceo dan. Ne, ne znaš priča dugo. Dobro, pričamo o Ivanu, sve pitala sam ga. Priča od partnera, i onda, po ceo dan smo pričali zajedno, po ceo dan smo pričali, i na kraju smo se zvukali. Čekaj da vidimo šta skupiti, idu pičko materinu, mani Ivana. Da, ali ima jedan obrok. Imam znači jedan obrok. Da. Ali trebaju ti vlažne maramice, ali šampu. Ali imam to, imam sve to. Dobro, šta ti još treba? Sve, pun torbu. Imam. Znači koliko nas... I tražila sam... Milane, znaš šta sam mi uzela? Imala sam plave male nesisra za šminku. Imala sam tu pincetu, imala sam tu ogledalo bela. Pincetu ne daju, ne zajebam. Neki vas su dali, neki vas ne. Ja nisam dobio ni grickalicu za nokat. Grickalicu sam imala, da. Imala sam ono za... To ne brini, ja te to častim svake nedelje. 1000 dinara za ovo kad god dobijem u kazinu. Moja drugarica i ja te častim.